Dobar dan, ovo je Mali dnevnik, a ja sam Dunja. A ja sam Aleksandra. Danas u Malom dnevniku gledat ćete. Bakterije su važne za naš imunitet. Šta nam je potrebno za uspešnu školsku godinu? U rubrici Istorijska ličnost Mika Alas. Lekari kažu da su virusi i bakterije važni za naš imunitet. Ja sam mislila da virusi izazivaju da se razbolimo. I to je tačno, ali da se ne bismo razboleli, naše telo treba da postane otporno na njih. A kako se to tačno desi? Kažu da je jednostavno. Odrasli trebaju da nas pusti da se igramo i prljamo do mile volje. Stvarno, ja se potpuno slažem sa njima. A ja se slažem s tobom da se složimo sa njima. Baš je lepo što smo tako složne. Pa mi devojke se uvek lako dogovorimo. Ja, dobro si me podsjetila. Ja imam dogovor da najavim prilog naših reportera. Prošle godine imao sam sve petice, a to vam je već svima jasno. Da biste bili geniji, nije vam dovoljno samo savršena odana kombinacija, mada može da pomogne. Nova školska godina je pred vratima, pa ništa ne treba prepuštati slučaju. Zato sam ja pravio neke statistike i analize. Ali nećemo se do toga. Idemo na konkretne savete. Odgovarajući ranac, jer jedna izreka kaže uvek drži leđa pravo i uvek vodi računa o svom stilu. Dobro, to ne kaže izreka, to kažem ja. Srećna olovka koja vas nekontrolno nikad neće izneveriti. Mora biti oštra, kao i vaš um. Škola ponekad ume biti dosadna, zato vam je potrebno nešto da vas raspoloži. Da biste život gledali sa vedrije strane, birajte sveske koje prijaju vašem oku i razbuđuju vašu maštu. I ne zaboravite da negujete svoju kreativnost. To vas opušta i priprema za nove radne zadatke. I da zaokružimo sve ovo. Ništa od ovoga vam neće pomoći ako ne učite. Zato zagrejte stolice i neka školska godina počne. I ove nedelje u našoj rubrici imamo novu istorijsku priču. Ove nedelje pričamo o jednom alasu. A šta ti znači to alas? Alas je ribolovac. Pričamo o nekome koji je ulovio najveću ribu na svetu. Nisam baš sigurna. Došla sam na Kosančićev venac ispred kuće Mike Alasa da bi saznao ko je on. Više o tome reći će mi Vesna. Zdravo, Vesna. Zdravo, Pavle. Moje ime je Vesna Todočević i profesor sam matematike. Reći ću ti ko je bio Mihajlo Petrović Mika Alas. On je bio matematičar i alas i violinista i avanturista i pustolov i putopisac. A zašto su ga zvali Alas? Alas su ga zvali, a ne ribar i pecaroš, zato što je položio jedan veoma težak ispit i postao alas kad mu je bilo 27 godina. A kako on stigao da se bavi svim tim zanimanjima? To je odlično pitanje. Svim tim se bavio zato što je bio veoma svestran. Voleo je da jednako koliko provede u nauci i matematici, toliko isto provede i na reci. Zanimljiv je i po tome što je imao hrabrosti da sanja velike snove. Kao mali, gledajući sa ovih prozora na Savu i Dunav, zamišljao je kakvi su severni, južni pol, mora, eskimi, beli medvedi i sva ta čuda. I posljednjih 10 godina života uspeo je da sve to vidi, oseti i o tome napiše 4 knjige putopisa. Za Mali dnevnik, Pavle, studio. I danas pričamo o ragbiju. Koji su osnovni rekviziti u ovom sportu? Osnovni rekviziti u ragbiju su generalno ragbi lopta s kojom se igra utakmica. Sem toga, na utakmici nema nikakvih drugih rekvizita. Što se tiče treninga, koristimo pedove, koristimo džakove, imamo preponice, merdevine, čunjeve
još neke situacione rekvizite koje ponekad koristimo što se tiče nekih igrica, ali generalno ragbi se igra samo sa ragbi loptom. Šta da vam kažem za vikend? Lijepo se provedite. Bez obzira da li je vrijeme ružno ili lijepo. Naučili smo ko je alas. I kako da ostanemo zdravi. Mislim da je to sasvim dovoljno. I da je vrijeme da se oprostimo. Do sutra. Zdravo!